Ok, pozdrav ljudi i danas ćemo u tutorialu raditi printf funkciju. Pa hajde da vidimo, da pređemo odmah na stvar šta je to. Spominjali smo u prethodnim videima printf u onom zdravo svete, pa hajde da vidimo malo bolje kako to funkcioniše. Dakle, šta je printf funkcija? Šta je printf? Printf je funkcija koja nam omogućava da ispišemo neke podatke ili ti neki tekst na naš standardni izlaz. To jest kada pokrenemo, kada vidite onaj crni prozorčić, ono što ispiše nama program, ono što mi vidimo, ispisat ćemo pomoću printf funkcije, to jest printf funkcija to ispisuje. Dakle, sve ono što vidimo, kako se zove, jeste što vidimo na onom crnom prozorčiću, trenutno će biti sve pomoću printf funkcije. Dakle, ona nam služi za neki ispis. Pa hajde da vidimo kako ćemo da je objasnimo. Dakle, printf funkcija, sva ona definicija nje, kao što smo rekli, nalazi se u našoj biblioteci, tako da kucamo taraba include ok, sam napisao stdio.h. Dakle, ovo pišemo opet kao što smo i rekli i opet imamo ono int main, otvorena zatvorena zagrada, vitičasta zatvorena i zatvorena zagrada, da označimo početak i kraj naše funkcije i hajde da vidimo šta ćemo napisati u našoj main funkciji. Dakle, napisat ćemo samo jednu printf funkciju, kako se ona piše. Dakle, pišemo printf, otvorena zagrada, zatvorena zagrada, i unutar nje ćemo sada napisati šta želimo da se ispiše na našem standardnom izlazu. Kako ćemo to učiniti? Dakle, sve ono što želimo da se ispiše, napisat ćemo, to da bude vidljivo na standardnom izlazu, mora da bude u ovim zagradama i da bude između ova dva navodnika. Dakle, imamo zagrade i navodnike. Sada da vidimo šta možemo mi sve da ispišemo. Dakle, mi možemo da ispišemo razne vrste podataka, možemo da ispišemo neke brojeve, decimalne brojeve, cijele brojeve, decimalne brojeve, karaktere, tekst, možemo razne neke tipove podataka da ispišemo, razne neke stvari da ispisujemo, ali hajde da se bavimo trenutno samo tekstom, to jest ispisom teksta, jer je to najjednostavnije, a posle ćemo kroz video dok budemo radili te neke tipove podataka vidjeti kako se oni isto ispisuju pomoću printf funkcije. Dakle, za sada ćemo raditi samo tekst. Pa hajde da ispišemo na naš standardni izlaz neki tekst, na primjer, šta ćemo da napišemo? Danas je, ajde kažemo, bio lep dan, pošto je, 12 sati, to je uveče, dakle, danas je bio lep dan i hajde stavimo tačku zarez. Dakle, mi očekujemo sada da se ovaj naš tekst ispiše na standardnom izlazu, pa hajde da vidimo, tačka zarez naravno ide, jer nakon svake naše, kako se zove, naredbe, odnosno izraza, moramo da imamo tačku zarez pomoću koje označavamo da smo završili ta naš izraz. To je da se završava tu. To je ta naredba. Izvinjavam se, naredba. Ok, hajde da pokrenemo compile and run, da vidimo šta ćemo dobiti. I dobili smo tekst danas je bio lep dan. Ok, znači, evo ga kod, evo ga, dakle, naš izlaz, to dobili smo sve što smo ih htjeli. Hajde da vidimo sada šta bi se desilo kada bi htjeli, na primjer, ispod ove danas je bio lep dan, možda da dodamo još jednu rečenicu ili još neki tekst. Printf, opet kucamo, ali tako, otvorena, zatvorena zagrada, stavljamo navodnike, otvorene, zatvorene i sad nešto kucamo između njih. Hajde kažemo još jednu rečenicu, na primjer, ja se zovem Luka. Ok, ja se zovem Luka i hajde da stavimo tačku zarez da označimo kraj naše opet naredbe i da sačuvamo ovo, ctrl-s i onda compile and run da vidimo šta piše. Aha, dakle opet imamo izlaz, dakle piše opet danas je lep dan, to je ovaj ovdje printf i imamo tekst opet ja se zovem Luka. Printf. Naravno, ovo piše jedno ispod drugog, pa smo i mi htjeli verovatno da bude jedno ispod drugog, mada pošto ovako je malo manje čitljivo. Dakle, sve nam je spojeno, ove dve rečenice, odnosno dva printf-a su nam spojene. Sad, baš i nije dobro ovako da ostane. Verovatno bismo htjeli možda napravimo novi red, možda kao što je i ovdje upisano, ali kompjuter ne zna da mi želimo novi red, tako da samo piše jednu za drugom naredbu. Ako želimo da označimo da nam ispiše novi red, mi imamo posebnu komandu pomoću koje govorimo kompjuteru da nam na standardni izlaz nakon ovog printf-a ispiše, na primjer, novi red. Hajde da vidimo koja je to. Dakle, kosa crta, dobro zapamtite, samo sekund, da na ovu stranu, dakle, kosa crta na ovu stranu i slovo N. Dakle, to nam označava novi red. Dakle, da pređe u novi red. Dakle, nakon što ispiše ovaj printf danas je lep dan,
isto pod navodnicima se piše ovo kosa crta n, danas je bio lep dan, on automatski prelazi u novi red i čim dođe do ove nove funkcije, ja se zovem Luka, već će biti u novom redu, dakle samo će ispisati u novom redu i sve će biti ok. Ovo kosa crta n se neće vidjeti u tekstu, dakle ne morate da brinete oko toga, možemo i ovako da ostavimo sve spojeno, dakle samo ono nam označava kompjuteru da pređe u novi red. Izvinjavam se. Hajde da vidimo da sačuvamo ovo i da pokrenemo, da vidimo šta će se desiti. Dakle vidite, sad imamo danas je bio lep dan i ja se zovem Luka, prešlo je u novi red i sve lepo izgleda. Ok. Dakle, uspeli smo, da li možemo možda na primjer da kažemo kompjuteru, pa dobro, hajde onda da vidimo što još možemo da uradimo. Hajde, da li mogu onda da napišem danas je bio lep dan, da to bude u jednom redu, pa kada krene drugi printf, da on odmah na početku ima instrukciju da se prebaci u novi red. Hajde da vidimo da li možemo to. Dakle, na početku ovo drugi da stavimo kosa crta n i da ga tad prebaci. Može. Dakle, isti rezultat se dobija, mada više se praktikuje da se nakon prve stavi kosa crta n, ali to je sasvim vaš izbor, možete i ovako da radite, apsolutno je isto. Dakle, to smo to obradili. I sada da li postoje još neke možda te instrukcije? Naravno, postoje još raznih dosta instrukcija, ali da vas sad ne bi zamarao sa tim svim instrukcijama koje možete da pišete ovdje u printf-u, možete ih potražiti na internetu, ali kako se zove, svejedno ćemo ih proći kroz njih kako bude odmicao video. Ovo obično se ne koriste nešto mnogo te neke ostale, ali proći ćemo i kroz njih. Dakle, najviše se koristi ova za novi red i mi ćemo sam nju najviše koristiti. Nadam se da vam je bilo jasno, dakle, ovo smo obradili samo za tekst. Naravno, mi možemo imati neke brojeve, neke promenljive i svašta nešto još u ovom printf-u, ali hajde da to ostavimo za neki drugi put i kad budemo radili neke tipove podataka, pa ćemo onda vidjeti kako ćemo ih predstaviti kroz printf funkciju. Nadam se da vam je bilo jasno. Naravno, program radi kako se zove, ja sam sada video, i bez onog return 0, ali bilo bi lepo da na kraju uvek stoji return 0, tako da hajde da dopišemo samo to još i ovdje vratimo našu kosu crta n, pokrenemo program i dakle sve je isto, sve je ok i to bi bilo to. Nadam se da je ok bio video i da sam vam sasvim ok, nadam se, objasnio ovo i vidimo se u sljedećem klipu kada ćemo raditi nešto novo i nešto zanimljivo. Pozdrav ljudi i vidimo se.